Dobro jutro svima. Evo, dragi moji, danas ću da vam predstavim tri zdrava recepta za doručak. Kao što sam već i rekla u jednom videu da sam se udebljala 7 kg i vi ste me zamolili u komentarima, a i u porukama, da vam pokažem šta ja to jedem i da vam malo prezentiram. Sami znate da na mom kanalu da imaju samo zdrava jela, znači većinom sve zdrava, ima nešto malo što je nezdravo, ali to jednostavno zaobiđite i nastavite sa onim redoslovom koje je zdravo. Kao što sam rekla, danas vam predstavljam samo tri doručka, dalje ću pokušati da vam snimam kad stignem, znači, pošto sami znate da imam puno posla sad i svega toga. I što sam htjela da vam kažem, ja gledam da moja jela, znači moj doručak, možete reći kako je to lagano, ne može od toga da se najede. Može da se najede zato što puno uzimam žitarice, puno orašastih plodova i tako nešto što ima jako puno vitamina, minerala i proteina. Znači sa time se najedem i ja sam mirna tako do 2-3 sata. Eto, pa uživajte u videima i nadam se da će vam se dopasti i da ćete i vi tako da jedete. A naravno, pogledajte još puno mojih videa, znači ima za doručak, ima jako puno veganskih i posnih jela, i doručaka i večera i svašta nešto. Pa malo idite po kanalu pa ćete da pronađete svega i svašta. A playlistom imate također gdje će vam još lakše biti da nađete. Eto, pa uživajte do sljedećeg videa. Evo je moj doručak, znači koji sam počela u ponedjeljak ujutru. Nisam stigla da vam snimim, ali uglavnom reći ću vam kako ide, znači ništa nije teško. Stavi se, evo ja sam stavila kokosovo mlijeko, stavila sam ovsene pahuljice, banane, datule ili urme, kako ko već kaže. I samo sam to sve dobro izmešala, ostavila sam da odstoji, odozgo sam posula cimet i to ću danas da jedem i to će me držati sigurno do 1-2 sata. Zato što je dosta jako. Ovdje možete dodati ako želite još neke orašaste plodove, možete orace ili možete staviti badem, bilo šta, znači nebitno. I to će vas još više zasititi. Evo, danas za doručak imam, kao što vidite, heljdu. Sinoć sam je znači ostavila preko noći da odstoji i jutro sam samo onako da baci ključ s kola. I sada kad se malo prohladi, onda ću da napravim jedan lijep doručak. Evo ovako, znači heljda prohlađena i sad ćemo ovdje da dodamo samo malo mlijeka. Znači, možete vegansko mlijeko, možete i obično ako ne postite ili ne jedete vegan. Znači, stavimo malo isto datula, malo banana kao što vidite i malo badema. Možete staviti orahe, možete bilo šta. Znači onako, i to će vas zasjetiti jedno vrijeme. Ja ću ovo sad ovako sve da posložim. Da sipam malo mlijeka, ja sam mlijeko malo ugrijala. Možete staviti i jogurt ako želite, znači može i to. I sad samo poslažite odozgo ovako. Malo banane. I evo ga. Moj doručak je gotov, mogu da jedem. Evo treći doručak da vam pokažem šta ja danas jedem. Znači idemo akcija mršavljenja. Ovdje imam samo pola avokada, imam onaj moj hleb, onaj što sam rekla da mi je najzdraviji, koji sam stvarno nikad zdravijeg nisam jela. A imate recept na mom kanalu, mogu da vam ostavim, u stvari ostavit ću vam dole ispod link. I ovdje malo krastavca svežeg i sveže paprike. I to je sve. I to totalno možda vas zasiti zato što je hleb pun vitamina, proteina i nema šta nema. Avokado sam znate isto da je jako zdravo i da ima jako puno vitamina E za lepotu kože. Tako kad mršavimo da nam se koža odmah i zateže.